Dobar dan i dobrodošli na moj kanal Dejkoveca. Danas sam pravila krofne. Spremala sam ih na malo drugačiji način. Obratite pažnju kako ih uvijem jer su veoma originalne i dekorativne, a zaista mekane i preukusne. Izgledaju kao mali venčići. Pa da krenemo. U 200 g mlijeka stavljamo 20 g svežeg kvasca. Malo promešite da se kvasac istopi. Zatim dodajemo 40 g šećera, na vrh kašičice soli, jedno jaje veličine M, 40 g mekog putera i na kraju 400 g mekog prosejanog brašna. Nemojte dodavati brašno jer ovo testo mora biti mekano. Mesila sam ga u mašini 15 minuta, naravno možete ga lepo zamesiti i ručno. Kad je testo gotovo, samo ću ga malo premesiti i oblikovati loptu. U posudu sipam jako malo brašna i ostavljamo testo da odstoji 1 sat i da se udvostruči. Testo je lepo naraslo i sada ga delim na 12 loptica. Loptice lepo formiram, pokrivam folijom i ostavljam 10 minuta da se odmori. Sada lagano oblikujem krofne. Radim po 3 loptice i naizmenično ih rolam. Izrolat ću ih na dužinu oko 50 cm. Lagano ih uvijam. Obratite pažnju na koji način. Kad sam sve krofne formirala, posipam malo brašna i pokrivam folijom. Ostavljamo da narastu 30 minuta.
Nije se zagrejalo i ne sme da bude previše vruće, otprilike 160 stepeni. Krofne su lepo narasle i morate ih pažljivo stavljati u ulje jer su pune vazduha da ne bi izgubile ovaj lepi oblik. Lagano spuštam krofne i pržim ih oko 2 minuta dok ne porumene. Okrećem ih i drugu stranu pržim isto toliko. To možete sami da procenite koliko je potrebno. Krofne su gotove i ja volim da ih uvaljam u šećer u koji sam sipala cimet. Zaista su božanstvene, mekane, vazdušaste i preukusne. Isprobajte ovaj recept i napišite mi vaše utiske. Ostavite mi like i podelite video dragim osobama. Možete zapratiti moj kanal i tako podržati moj rad. Pritiskom na zvonce bit ćete obavešteni o svakom narednom videu. Do novog druženja, sve vas pozdravlja, vaša Deko Veca.